Potpunom rekonstrukcijom ulice Kraljevića Marka, Pirot je dobio još jednu modernu i lepu saobraćajnicu. Kako su pojedinci odmah počeli nepropisno da parkiraju svoje automobile, reagovali su meštani ove ulice i zatražili da se taj problem reši. U toku je postavljanje stubića koji treba da spreče nepropisno parkiranje. Nakon rekonstrukcije svake ulice imamo zahteve i prigovore građana zbog parkiranja motornih vozila. Svi znamo da je svako obavezan da svoje vozilo čuva u okviru svoje parcele i na parkingu, ali negde jednostavno nemaju neki građani naše urađene uslove. Konkretno u ulici Kraljevića Marka će biti, pošto sada, i vi ste verovatno snimili dosta vozila imamo na trotoarima, mi ćemo zaštititi trotoare na taj način što će biti postavljeni stubići sa obe strane ulice, znači neće biti više parkirani na trotoarima. Biće obeleženi određeni broj parking mesta na samom kolovozu i napomenuću da ta obeležena parking mesta neće biti u sistemu naplate parkiranja, a najverovatnije će i biti izmenjen režim saobraćaja, znači planira se da ta ulica ima jednosmerni saobraćaj. Rešenje je doneto i ta odluka uskoro stupa na snagu. Stiglo je rešenje juče od nadležnog odeljenja, ta ulica će u budući biti jednosmerna u pravcu od Vuka Panteovića ka glavnoj ulici Srpskih vladara. Dakle, uslediće obeležavanje i parking mesta i saobraćajne vertikalne signalizacije, tako da će ta ulica dobiti takav režim saobraćaja. Da ne zaboravimo da su ostavljena i mesta za nove sadnice, te kada se formira drvored, ulica Kraljevića Marka zasijaće punim sjajem.